na live-u, mene boli kurac, sad ovdje live-ujem, radi šta hoću. Ovo je nefiltrirano, ovo ne može se iseći, ovo ne može se izmisli, ovo ne može da se povuče. Sve što ja sad kažem, to je tako i ja stojim iza toga i neću da povučem ništa što sam rekao na live-u jer me nije sramota. Što si mi ne upali live? Znaš to da je sramota? Će ga ljudi prozivati, a on ne zna šta da kaže. A ja se ne bojim, brate, nikakvog hejta i mene kad su hejtovali najviše, ja sam palio live, ja nemam nikakav problem s tim. Tako da, zašto sad, ovdje sad peckam na live-u, lagan sam, zajebavam se, govorim istinu i samo istinu.